Pozdrav gang, dobrodošli u novi YouTube video nakon 100 godina. Sad ćemo se potruditi da barem jednom tjedno izbacujemo vide, ovako neki family content. Biće zanimljivo, ko nije bacio sub, odmah to napravite. Pošaljite baki dede da isto pregleda video i baci sub, puno bi nam značilo. A kao što ste mogli vidjeti u naslovu ovog videa, sutra ujutro Ines je, ona me snima upravo, idemo prvi put na more sa motorom, s našim malim Zekom. Ne znam, vidjeli na TikToku i to da smo kupili Kawasaki Z750, 2008. godina, tako da malo smo ga sredili, ima tu svašta smo dovali neke cije, Srdarević, auspuh, naravno, ekstra, hoće se čuti kak puca. I to je to, idemo sad oprat motor, pripremit ćemo se za put i to sve ćemo malo posnimit i čekamo sutra ujutro onda da idemo na put. Prije nego što krenemo na autopravnu oprat auto, stigo nam je upravo sad paket iz Polea, pa ćemo iskoristiti priliku da ga otvorimo pred vama i da vidimo šta nam je to stiglo. Znači ti otvore ovo. Ja vi ovako otvaraš pakete. Ovo je moje. Kratke hlačice za džim. Imaju postavu. Brutališ! Probamo, dobro su. Daj to. Šta si dobila, gaće neke? Gaće. Ovo je Under Armour hlačice. Maja, obožavamo je Maja. Under Armour isto Maja, baš je onak mekan materijal. Evo probajte. Isto materijal, Maja, Under Armour. Šta je ovo? Nike, isti takav materijal. Koliko je ovo? Broj čovječe, bože. Ne znam. XL, nemo kako stoji ova. Dobro. Uuu, ovo mi je veliko. Topi vam je haljinu, znači. Ako neko želi kupit majicu, Nike, evo ganj si nova, jednom ja obuku, gle sad, evo ima etiketu i sve. Nije na prodaju, ima će spavat. Nova, znači koliko dođe. Dogovor, evo 150 kuna, 150 kuna, ganjci novi XL majica, Nike. Neka Nike, Dumbbells, Sport, Donuts. Nije dobro, ovo mi isto veliko, ljudi moji. Ljudi, bit će toga za prodaju koliko hoćete, malo mi je veliko sve. Malo. Gle ovo. Uuu, dobre. Isto, jel, Under Armour. Na peder tašna. Uuu, mijenjam ovu staru peder tašnu koja je već ishabana. Tu ćemo dati Ines. I? Ovo je meni. Juj, to je moj, to sam zaboravila. Hvala. I to je to, ljudi. Ako želite nešto od suplementacije, sportske opreme, posjetite Poleo Sport. Najbolji su. Tu je nešto crko mikrofon, ali uglavnom ona je rekla, evo ljudi, sad idemo baciti par novčića u ovaj aparatić i idemo oprat motor. Doma spremi stvari sutra za put, jedva čekamo da krenemo, ostavite do kraja videa i bacite subscribe. 11 sati na večer je skoro, završili smo posao, došli smo sad kući, idemo spremiti stvari. Znači nosimo minimalno stvari. Nosimo dva ručnika. Ja nosim samo kupaće, znači moto oprema, naravno jakne, kacige i to sve i samo kupaće nosim kad se okupamo tamo. Da, nisam napomenuo da ćemo biti samo jedan dan, znači sutra ujutro idemo i vraćamo se odmah sutra na večer. Na očare. Da vidimo kako se stoji. I ako stane u torbu sve. Pa ponovo ću se zaljubiti u te večer. I nosimo svako svoju torbu sa dokumentima i to je to. Znači ovo je ova torbica, peder tašna za nogu. I opremo, ono, punimo tamo ove mikrofone i... Uglavnom, stvari su spakirane, idemo sad spavat i krećemo... Alo, što je ovo? Šuti, to nije za... Da mi imamo što za reći, što je ovo? To ću te povezat. Uglavnom, ljudi, krećemo u 5 ujutro, tako da... Još će biti mrak, vidimo se ujutro, idemo spavat, ajmo. Dobro jutro.
Nisam se ništa spavao. Od uzbuđenja. Ti? Ajmo. Evo, nije šmrak lagano. To je snije. Dobro jutro, ekipa. Jeste spremni? Gdje si, Gricko? Možete ići s nama? Bliži. Spremni smo, sad krećemo lagano. Sad treba onaj tren. Znaš onaj... Good morning, my neighbors. Evo ga, ljudi, krenuli smo konačno. Ne znam kako se čuje. Stavio sam na instalaciju tu na prsa, pa... Ne znam kako se čuje i vidi. Mikrofon mi u kacigi. Sad ćemo stati na benzinsku pa ću pogledat da li je sve ok sa videom i zvukom. Natočili smo gorivo. Ipak ćemo ići preko Zagreba, malo je bliže. Sebi smo u Karlovac, na kavi s kapućinom. Sjedi, otarat ćemo se. Evo ženska, da. E, taj motor sam rekao da kupim. Uvijek smo mnogo ulici. Meni? Koliko je to kubika? 600. Ne znam kako su joj snimke sad bile. To je znam. Vidio sam sad, nisu baš nešto. Ako ću sad pratiti na diktat. Jer ovo je... stavak za mobitel. Znači tu stavim, bude menja snimila. Tu zavežem mobitel. Nekad se nagnem, previše padne. Snima vizir i samo kilometar sat. Ne snima okolo gdje se vozimo. Tako da imamo još neki sat vremena vožnje, probat ću to na rikta da možete malo vidjeti. A šteta, onda je baš bio predivan put, sve kroz prirodu. Biće dobro ako uspijem snimit magistralu gore. Ono, kako se vozimo uz more, to će biti bomba. Idemo mi sad cilat malo u skalicu, pa krećemo. I onda vam snimam, ako Bog da, ako bude dobra snimka. Namontirali smo GoPro za sirotinju, idemo sad dalje. Znači, ovoliko se trudimo da to bude dobro, ako ovaj video skupi 5000 lajkova, vi pišite u komentare gdje sljedeća da idemo i koji komentar bude najviše lajkova imao, tamo ćemo ići. Ja se nadam da će sad biti dobra snimka. Idemo! Mislim da ćemo ići do Crikvenice. Tako da vam vidjeli. Gdje nam se bude sviđalo, tamo ćemo stati. Ljudi, evo tunel, ljudi! A znate šta se radi u tunelu? Aj, pogodite pre nešto uđem u tunelu šta se radi tamo. Sad ćemo isprobati auspuh. Malo nam je gužva. Taman mi je vizir i sad kad smo u tunelu dosta slabije vidim, mislim vidim, ali malo manje. Ali lagani smo, stvarno smo lagani. Još ovi se voze kulturno u autu, a mi ko budale na motoru. Pazi sad. To sam htio reći, to se radi u tunelu. Stvarno sam se potrudio, ostali smo 10 puta da popravim kameru, vidjeli ste naš GoPro za sirotinju. Ljudi moji, 5000 lajkova skupimo na video i idemo negdje gdje napišete u komentare koji komentar budemo najviše lajkova, tamo idemo. Daleko, nije ovo nešto daleko specijalno, ali nama je daleko jer smo uvijek tu se vozili po gradu i ono išli do Zagreba, tipa 50 km, a ovo je sad prvi put da idemo, ne znam, 200 km, tako da, ono, nećemo prejako, utrnile su mi malo ruke i nas boli guzica, i tako, ono se priviknut malo, ono, nije motor baš nešto preudoban, možda
možda bi mogao neke one gelirane siceve staviti i to nešto, ali budem to još vidio. Da vidim hoće li motor sjest, hoću ga uopće zadržati. Bude sjeo motor, onda radim siceve. E da vas sad pitam, znate šta se radi u mostu? U tunelu. Sad ste sigurno već zapamtili. Jer sad kad dođemo sred tunela. Opa! Šta bilo? Znači onaj auspuh, ne znam se pogledali video na TikToku, ali bio original na auspuh na ovom motoru. I katastrofa, ono, kod da si fen upali, uopće se ne čuje dobro, ništa se ne čuje. Tako da, kad smo stavili ovaj Serdarevića, to je totalno drugi motor. Možda je malo jači za par konja, nisam siguran. Možda mi se čini zbog zvuka da je jači, ali možda je jači, ne znam, ako neko ima iskustva i ako je fakat jači, napišite mi komentare pa da znam. Ali bar po zvuku ono, osjećaš se moćnije i još jedna stvar, dobra stvar što se auspuh čuje, ono da te ljudi u prometu čuju, jer kad voziš motor mali si, ne vide te dobro, pa barem te se čuje na kilometar. Znači vjetar, ljudi moji, na naked motoru strašno udara na autoput, ja to vama ne mogu opisati koliko vjetar udara. I ono, čim se voziš preko nekih 140, baš roka. Vjerojatno se pitate gdje su kidare, u Slavoniji su kod bake i dede, pa mi se malo uživamo. Uglavnom kupili smo motor baš zbog ovakvih zajbancija, da se možemo ja i nas malo provozati, uživati. Najviše zbog toga. Ok. Idemo! I ne se lupam u koljenu, nije drago što to radim. Nemam ništa drago od toga. Žmigava sve regularno, nema šta ljudi. Jedi pet. Instruktore moj iz autoškole, ako budeš gledao ovaj video, obavezno mi napišu komentar, jesam prošao ili nisam. I moj prijatelj instruktor Trulac, kojeg svi vjerojatno znate, isto, ocijeni moju vožnju od 1 do 5. Good morning my neighbors! Ok, let's go! Bok! Jel se tu ide za more? Koliko je? Jel za motor jeftinije bude? Aha. Evo ga, izvolite. Gle, ispala mi petica, čekaj. Ajde. Kako ste nas prepoznali? A? Počimo! Hoćemo, hvala! Oh, vidimo se, bok! Stigli smo, da si nas. Živo! Kamera ne zna baš što je najbolje snimila, ali smo stigli i... Vidimo, kad si budu šešir. Idemo sad napuniti mobitele i onda idemo na kupanje. Opa! Stigli smo do moreta. Moreta. Došli smo u Drmalj, ali je? Drmalj, nemam pojma. Evo, neko prepozna tu kod crkvenice odmah, blizu. Sad ćemo ustaviti nešto manđare i moramo ići sliku za Instagram, neko kupniti za thumbnail. A ovo nam je prvi put ove godine da smo na moru. Idemo u Budvu. Idemo u Budvu 25. 7.
Tamo ćemo biti 7-8 dana. Idemo s klincima, jedva čekamo. Fale nam. Evo, našli smo perfektnu poziciju gdje ćemo udariti selfie. Imamo onaj tronožac, samo nam fali neko postolje. Nećemo peglati tu ljudi da nam slikaju, nema baš tu ljudi. Tako da će nam poslužiti ova kanta. Ima ujedno i smeća pored kante, mi ćemo to pokupit. Da. Ljudi bacaju smeće pored kante, pa li to ima? E, sad smo učinili jedno dobro djelo, ali zato ćemo posuditi kantu. Ali ćemo ju vratiti na mjesto. Logical. Gdje bi ta kanta točno trebala stati? Ovdje. Ovdje niko neće autom udariti. A jebo, te u brzini ostao. Sad ćeš ti nabrati. Ja snimam za svaki slučaj. Ako padneš da nije za džaba. Ako padne, da padne bar za video. A šta ga jednostavno ne uzmeš i ne preneseš? Nosim, a? Šta je to tebi 200-220 kila? Mislim da smo dobri. I sad uzmemo ovaj tronožac. Original. Da, nisam. 3, 4... Jedna. 3, 4... Gledajte, ljudi! Brutališ! Da ću vidi sliku. Brutališ za Insta! Da, ljudi, kakva slika! Gledaj ovo! Bez veze puknis fotku. Dobro. I onda ćemo... Stavit ćemo ovu. I... Mare. I to je to, neko iz vode još. Možemo sad ići jest. Ajmo jest. Aj vrati kantu ko što si je obećao, da ljudi vide da ne lažeš. Saurus nikad ne laže. Osim kad mora. Vraćamo kantu, ljudi! A, ti treba pomoć dić? Ne, gledam gdje nije prljao. Čak ćemo i zavezati da ju neverini ne odnesu. Evo ga. Idemo dalje. To! E, sad smo u potrazi za hranom. Trebamo uloviti nešto divlje. Neku mesetinu. Evo što smo naručili. Ćevapčići. I... Pomes. Ovo nije loša opcija. Čak nije toliko njima. Mali magaraž je. I luk je dobar. Nije onaj fukus. Dobro, mi sad nahvali, nije baš toliko dobro, ali ja. Nije loše za na plaži pojeti. Ne očekivati na plaži da je. Šta sam te mogao snimat? Kako si me muške naučio plivat? Ajde, skoči. O, jebote! Ajde, skoči i plivaj, da vidimo. Bravo! Evo, našli smo tu na jednoj ekipici, imamo nešto za reći. Pa reći se! I krećemo lagano nazad, dosta je bilo kupanja, već je nekih 7 sati. Budemo se možda javili u putu, ako ne u putu, onda kad dođemo kući. Jer nam je oprema poluprazna i mobitel i
mikrofon i sve, tako da vidimo se kad dođemo kući. Konačno smo stigli kuć, van je već mrak. Bilo je naporno, iskreno, prešli smo nekih 500 i nešto kilometara za prvu vožnju, tako daleko, iskreno bilo je jako naporno, ali dobro, dobro iskustvo. To je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećem videu koje će biti sad kroz par dana. Ako vam se svidio video, bacite subscribe i zapratite nas na Instagramu. Pozdrav!